Nastavljamo jutarnji program. Kao što sam na samom početku najavila, ovoga jutra sa nama Dejan Đurđević i Veljko Radić. E sada, kada sam vam rekla ova imena i prezimena, pretpostavljam da vam ne znači mnogo. Ali ako vam kažem Pixi i Zeka, onda ćete sigurno znati. Naši najbolji mađioničari u Srbiji, a ja bih rekla i u regione. Dobro jutro i dobro nam došli. Ta-da! Pixi i Zeka! Ta-da! Tako je. Jel vas neko zove Dejan i Veljko? Redko ko. Kući. Samo u... Da. I to više. I to ne svi. Ali sam sigurno da vas mešaju. To vas sigurno mešaju. I sigurno sam da vas svaka voditeljka pita a koji je Pixi, a koji je Zeka. Jel tako? Prosto objašnjenje za to. Kako? Ajmo da čujemo. Što mi molimo da kažemo, standardna varijanta. Standardna varijanta, samo dobro. Samo ovaj nas pozovete u neki dobar restoran na večeru. Dobro. Može i ručak. Tako je. Da. Može i ručak, da, dobro. Sada mora ručak. Može i doručak. I veoma pažljivo pratite konobara. Ispred koga stavi kupus, ta je zek. I tako ćete znati ko je Pixi. A dobro, a šta stavi pred Pixija? Loptu. Ne. Futbolsku. Pred mene stavi meso. Meso, da. Aha, dobro. Sad smo otkrili ko je Pixi. Jeste, sad ste otkrili ko je Pixi, a ko je Zeka. Kažete vi meni kako ste vi meni ovoga jutra. Da li ste spremni za trikove? I pričat ćemo malo, ajde sad malo ozbiljnije, pa ćemo posle da pokazujemo trikove. Kako funkcionišete, evo sada, spomenuli smo, ne može sada ručak, ne može više večera. Da, večera teško sad. Kako funkcionišete, kako je krenula ova situacija sa COVID-om i sa koronavirusom? Ono što nam je definitivno svima neophodno, to je više smeha, više magije, više iluzije, jel tako? Tako je, nekako smo se učaurili. Pa mi radimo okej, mislim ono da... Ova godina je, ok, prošla godina je bila malo povuci, potegni, ali sada je već mnogo bolja situacija. Ja se nadam da će biti bolja situacija s koronom i tako da... Leto ste nastupali? Celo leto smo radili, da. Tu smo, nismo nigde išli. Imali ste i predstave, je li tako? Da. Pa radimo svašta nešto. Mislim, mi organizujemo Beogradski festival magije, koji ove godine i prošle godine nije. 7 godina pre toga za redom je organizovan, tako da, eto, to nam malo nedostaje, taj neki skup mađioničara. Više smo radili, izvini, dečije rođendane, uglavnom smo radili višta, tako da, naravno. I ovako neke predstavice po tržnim centrima. Šta dete najviše vole? Deca vole sve. Pa vole sve. Magija je čuda. Deca su najzahtevnija publika, ali su zato i najlepše i najbolje. Tako da. Deca su u stvari najteže animirati i najteže za smejati. Najlakše raditi za odrasle. Jest. Pogotovo magiju. Magija jeste izmišljena za odrasle. Nije za decu, ali kasnije, kroz neko vreme, je prilagođeno dečijem uzrastu. Tako da... A koja je razlika između iluzije i magije? Nije... Pa i iluzija i magija isto. Isto je. Samo iluzija jedna grana u magiji, vrsta magije. Znam da postoje iluzionisti, postoje mađioničari. I onda kada pričate sa iluzionistom, kaže, ja sam, nemojte me mešati sa mađioničarima, koja je razlika? Ne, to hipnotizeri ovi kao oni nešto, ali nema veze. Teško da bi mađioničar, iluzionista rekao da ga ne meša s mađioničara, pa zato što je on mađioničar. Da. Jer to je samo jedna grana mađioničarstva. Znači, iluzionizam je grana mađioničarstva. Imamo, magija se deli na 7 grana, kartomagija, mikromagija, komična magija, iluzije, bla, bla, bla. Zavisi ko se čime bavi. Tako je. Mi smo inače iluzionisti i sve nagrade koje smo osvojili, osvojili smo... A osvojili ste ih puno, zaista. Ima sigurno, ja mislim, 2-3. Kao jednu. Ovdje, osvojili smo stvarno dosta nagrada i tako da... Eto, i osvojili smo kao iluzionisti. Čak smo i jednom našem talent show pobedili. Tu ste u stvari, tu je negde, u stvari vi ste bili poznati i pre toga. Ali kada se desio taj talent show, tu su svi počeli da pričaju o Pixiju i Zeki. Pa jeste, mislim, ono, mi se dugo pojavljamo i na televizijama i dosta dugo radimo sve ovo i ljudi nekako već su navikli na nas. Znaju nas, ono, se kaže godinama. I samim tim zato što smo, izvini, samim tim zato što smo i jedini dvojac, da kažemo. Dva mađioničara koji rade u Srbiji, to nema nikada. Ima neko ko vam pomaže? Pa ima, da. Imamo asistentkinje. Pa pomaže meni, a pomaže... Imamo asistentkinje u nekim našim većima. Koje menjamo redovno. Svaki put kad radimo onaj trik predsjecanja na pola, mi menjamo asistentkinje. Nećete valjda raditi sada taj trik? Naravno, da. Hoćete? Pa da. Šta ćete mi otvrci? Ruke, noge? Sve. Svaki put nova asistentka. Možete noge, ostavite mi ruke. Jer non stop mi kolege govore kako non stop mlatim rukama. Evo i sad su me opomenuli. Nemoj, skloni ruke. Kako postepeš? Duge noge. Daj neki lepi trik. Počeli smo da pričamo o asistentima. Kako funkcionišete? Ja sam sigurna da, ajde, sada ćemo pokazati neke prostije trike.
likove. Ali vi kada nije radite... Tačno. Aha, ne. Dobro, komplikovane ne, trikove, molim te, dobro. Nemoj tako. Ajde da kažemo ovako, nećemo da izvodimo skupe trikove, ne. Nego malo one jeftinije trikove. Nije tačno ni to. Opet ni to opet nije tačno. Šta ćemo da izvedemo? Izvršimo skupe trikove koje su prilagodivi televizijskom programu. Aha, i recimo dobro. To se zove, ovo sa što ćemo da izvedemo, se zove close-up. To je znači magija koja se radi za stolom. Koja je, u bliskom kontaktu sa publikom. Koja je isto neverovatna i čudna zato što... Mislim, mogli bi da radimo mi ovdje iluziju, ali ne znam. Da li imamo dovoljno mjesta da me izbrišate? Mi recimo radimo neke iluzije, ono obično kao kad vi gledate Mađioničara ili gledate ono neko otkrivanje na YouTube-u i tako dalje, to je sve nešto pripremljeno, scenski i tako dalje. Mi radimo nekoliko iluzija, vrhunskih, svetskih i tako dalje. Imamo jednu čak iluziju koju možemo da radimo bukvalno ovdje, evo sad ovdje da radimo, tu ulazi devojka u kutiju, proba da omačujemo i svi su okolo. Znači, otvori se kutija, mogu da dođu da gledaju. To sam da vas pitam. To je sigurno mnogo skupo, svi ti rekviziti. Da li vam je problem da nađete sponzore? Jer siguran sam da za to ipak trebaju sponzori. Ne, sajim ti, sponzori trebaju za neko drugo. Mi smo snalažljivi, pa to nadomestimo na neki drugi način. Uz neku kompenzaciju ili neki dogovor koji imamo. Ali te iluzije koje mi izvodimo, pravi čovjek koji živi u Francuskoj, moramo da ga spomenemo, da, Veroljub Voštinić, pozdrav za njega. On je inovator u tim iluzijima. Nekada su iluzije te koje su bile, recimo, radile se na sceni i publika nije smela da dođe da gleda to izbliza ili pogotovo da nešto dira oko same iluzije. On je to napredao, mislim, ono... Unapredio toliko da može da se radi sa svih strana. Zašto sam vas to pitala? Ono najpoznatiji, jedan od najpoznatijih filmova, ja ga obožavam, pretpostavljam da znate o kome se radi, to je Iluzionista. I sad tu je prikazano, tu se spominje čak i Tesla. I oni su u tom filmu prikazali da je to sve mnogo skupo. I zato sam vas pitala za sponzore. Da li je problem doći do sponzora? Jeste skupo. Skupo nije ovo baš tako ono kao... E, sad kao svako može. Karte, da, može da naučiš da radiš kartama i tako dalje, samo ti treba mnogo vežbe i tako dalje. Ali za velike stvari, velike iluzije, je potreban i novac, potrebno je i pritom vežbanje i tako dalje. Hoćemo da pokažemo neke od trikova sada? Pa da, kako da ne. Ali ga nećemo razotkriti ili hoćemo? Nećemo. Evo gledamo. Ali to traže ljudi. Pa traže, ali tu se gubi čar. Nema potrebe ošte da znaju kako se radi. Samo onaj ko nije mađioničar, on može da uživi da gleda. Onaj ko je mađioničar, mi uvijek otkrimo trik. Ali hoće deca da znaju, jer su deca zainteresovane? Pa hoće, mislim, naravno. Pa svako je zainteresovano, kako ne. Pogotovo deca. Mi imamo totalno drugačiji program za decu od ostalih naših kolega. Tako da, mislim da sama... Mi smo jedini koji dajemo garanciju za naš program. Ako vam se ne dopadne, ne plaćate ništa. Tako da... I radimo džabe već godinama. Ali držite... U stvari, najavljivali ste da ćete otvoriti neku školu. Da li ste to realizovali ili niste? Pa još uvijek nismo. To je ono... Da biste voljeli da otvorite neku školu. To bi bilo sjajno, ali je to toliko zahtevno i toliko treba vremena odricanja da bi mi zapostavili neke druge stvari, a to baš nije pametno u ovom momentu. Nije pametno, da. Ajmo da krenemo, da vidimo šta ste pripremili. Evo ovako, špil karata. Ja ću da izvadim karte, lagano. Evo samo da vidi to kamera sve. Dobro. Lagano. Vadim kartu, čekajmo još jednu. Hop. I gledajte sad. Šta je prava magija? Ju? Ta-daaa! Uvijek se pita kako karte stanu ovako malo kuticu. Ali dobro. Vidi se ovo. Evo koja kamera snima. Vidi, imamo ovdje špil karata, ali tako? Dobro. Sve su karte. Gdje je kutija? Pa ne, nema kutija. Evo je na stolu kutija, da. To je to. Dobro. Evo ovako. Ti ćeš da kažeš stop kad go želiš. Ja znam da žene sa mnom ne znaju da kažu stop, ali ti se potrudio. Ili stavi prst, evo stavi prst. Mnogo si brz bio. Odlično. Ovo je tvoja karta, evo, nek snimi kamera. Dobro. Ti si upamtila. Dobro, jesam, zeka je okrenuo glavu. Da, ne vidim. Mislim, to nije ni bitno toliko. Tvoja karta je negde u sredini. Ja ću samo da presečem ovde. Dobro. Presečem i ovde. Puknim prst. Izaberi jednu gomilu. On nije valjda da su sada sve... Izaberi gomilu koju god želiš, ajde. Ajde, ova najveća. Ta najveća. Najveća. Jel' realno? Tu je tvoja karta. Evo, da si rekla ovde, ovde ne bi bila tvoja karta, ovde... Jel' tvoja karta? Nije. Tako. Znači, samo tu gde si ti izabrao.
Gle, idemo još jedno. Ja i dalje razmišljam gde je kutija. Dobro. Znači, idemo. Špil karata, sve su karte različite. Vidi, presečem ovde, puknem prstima. Dobro. Je li ovo tvoja karta? Nije. Ali ako puknem prstima ponovo, ona se pojavi gore. Možemo da napravimo i drugačije. Dobro. Da ovako. Puknem prstima, ovo nije tvoja karta. Opet ona, vidio. Ali nju bacimo, evo, ovako. Ne treba nam. Ispod nje bude tvoja karta. Ako opet puknemo prstima, može i ovde da bude. Ako opet puknemo prstima, može i ovde da bude. To izgleda kao da imamo više od jedne karte. Tvoje, mislim. Da, i rekli bi sada da je špil pun mojih karata, a nije. A nije, zapravo, evo, vidite. A ti bi žela da bude? Da. Duni, odlično to radiš, bravo. Znači, evo je trojka tu, stavit ćemo je ovde, znači, to je tvoja karta. Vej sad, evo. Jo, ja ne... Sve su trojke. Ja, sve su trojke. To je iluzija, da. To je iluzija. I opet nisu. Pa naravno da nisu. I to je iluzija. Ta-da! Ja ću da ti odam jednu tajnu. Neka to, stavi tu, stavi tu. Ja ću da ti odam jednu tajnu. Pitala si malo pre gde je kutija. Gde je kutija? Ja sve vreme... Pogledaj, molim te, da će ti tajna, evo je ovde. Na stolu, da, sve vreme je kutija. A ti misliš ono veliko, da, eto, ne mogu da ti kažem. Ja sve vreme gledam i ne mogu, pokušavala sam pažljivo, toliko ste mi blizu i ovo mi je zaista prvi put da se neki trik toliko blizu mene izvodi. I pokušavam sve vreme, pažljivo gledam i ništa nisam primetila. I ne mogu prosto da ispratim. Odlično, svaka čast. Još jedan aplauz. Molim vas i vi kraj malih ekrana, aplaudirajte Pišu Zeki. Evo dobijate aplauz iz režije, dobijate aplauz sa vesti od koleginice. Hoćemo još nešto ili... Kako da ne? Pa možemo, da. Možemo, ajmo. Možemo nešto recimo sa novcima, tako. Dobro. Vidi se dobro. Aj sad, ja ću uzmem ovako i... Jedan dolar. Dolar, dobro. Hop, i molim te, uzmi ovaj komadić. Uzmi komadić i stavi ga tu na sto i poklopi rukom. I vidi se da je novčanica ocepljena, tako. I da fali ovaj ćošak koji je do piksi ovde, ali tako. Gledaj se dobro. Ja ću da uzem ovako. To jest, zapravo pokazat ću nešto... Krenula sam da mi suze oči, koliko sam se skoncentrisala da primetim nešto. Ne trepće. Ne trepće. Pokazat ću nešto čudno, a onda nešto još čudnije. Dobro. Znači, desni ćošak fali, je li tako? Evo ovako, ja ću sada da sklopim novčanicu ovako. Hop, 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 stavim tu i donem samo da malo dunem i kada je otvorim, pazi sada šta se dešava. Gledaj, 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 pažljivo, pažljivo. Kao da se ćošak prebacio na drugu stranu, je li tako? Jes. E, i to je nešto što je čudno, je li tako? A nešto je čudno, verovatno je ispod moje ruke, pretpostavljam. A nešto što je još čudnije, taj ćošak od novčanice, molim te, daj mi. Šta je čudnije ovdje? Što on savršeno odgovara ovom ćošku ovdje. Jeste. Ta-da! Neverovatno, bravo! Neverovatno, ajmo još jedan aplauz. Evo, za uspomenu. Hoćeš i ćošak zalepi. Evo te, može da zalepim kod kuće. Hoćemo malo telekinezu da radimo. Telekinezu? Da. Da, gde ćete da me treba? To je ono tele iz Kine. Tele iz Kine, može. Može i tele iz Kine. Ajmo. Evo, proveri ovaj šraf i maticu. Dobro. Voliš te majstorske poslove? Volim, šta ću? Stvarno? Šta ću, volim nego šta. Djedora, okasti. Ja imam francusko obrazovanje, znaš. Stvarno? Da. Kad sam bio mali, tata me tukao francuskim ključem po glavi. Sve funkcioniš, ali ne mogu da vratim nazad. Ček, možda si... E, pa znao sam ja da... Evo, dobro. Evo, malo tu... Zakočila sam ga malo, ajmo. To je. Kad ženama daš šraf i maticu, to tako bude. Gotovo. Bolje da vam ne kažem šta mi moj suprug kaže, da bi ja i to pokvarila. E, dobro. Ti bi može pokvarila, tako ja kažem moje supruze. Sada ćeš ti. Dobro. Da, probaš sa mnom da uradiš pravu pravcatu makiju. Molim te, stavi prst ovde. Neće nešto da me opeša, neće, dobro. To ja radim s mojim čaletom, inače, te prankove. I on uvek, šta god da mu dajemo, on tipa sa zemljom da će nešto da mu se desi. Dobro. Vodu ste sklonili, dobro, skoncentrisala sam se. Dobro, malo popusti, nežnije, nežnije budi. Ju! Kako ovo ide? Joj! Ček. Neka. Traum!
Aplauz, aplauz. Ne, ja sam u šoku. Ja sam u šoku, samo da vam kažem. A mogu ja sad to da probam? Pa naravno da možeš. A nemam ja tu energiju. Znači ću opet da ga ne pokvarim. Ja ću opet da ga pokvarim. Ne, evo, ovde nema ništa. Samo da vam pokažem da ovde apsolutno nema ništa. Svaka čast. Šaf. Sem šafa i matica. Nego kreneš, verovatno, ono... Pogrešno. Kontranavoj. Nije kontranavoj, nego. Viš i ja nekad se, ovaj... Ali, apsolutno sve. Dobro. Jeste. Nego ja ga pogrešno krenem da ga... Da, da krene. Bravo. Još jednom aplauz, bravo. Pokušajte ovo kod kuće. Da. Ovo su zaista, ovi trikovi sada što ste mi pokazali su zaista bezbedni trikovi. Ali morate da imate... Ali ono što ne smiju, moramo da naglasimo, ono što ne smiju da pokušavaju kod kuće, to je da svoje asistentkinje, voditeljke, žene seku na pola. Tako je. To moramo da naglasimo. To mi inače radimo. To ne radite kod kuće. To inače mi radimo, da. Da. Onda kažemo ljudima, kad radimo taj trik ko je tu, ko gleda, kažemo ovo, nikako nemojte da pokušavate da uradite dok ne dođete kući. Nešto u ovoj kesi. Doručak. Ne, ovo je moje predviđanje. Možda bude doručak, nikad se ne zna. Moje predviđanje. I sve vreme će da stoji ovde. Evo, na ovom postolju, tako. Dobro. Makaze treba će nam. I ovde je jedan papir. Fiskalni račun. Tako je, fiskalni račun. I tu ima napisano nešto. Neću sad da... Da, ima nešto iskucano, dobro. Tako je. Mislim da su ovo neke razne voćkice. Dobro, voćni doručak. Tako je, voćni doručak. Evo, naravno, makaze će nam biti potrebne. Pa i sada dobro. Ja neću da okrenem s ove strane da ti ne vidiš gde sam stao. Dobro. Ali ja ću da idem ovako. I opet moram da kažem stop. Ovako, znači idemo od ozgo do dole i staćemo kod nekog naziva nešto što piše. Ti ćeš da kažeš stop gde god ti želiš. Ovo je mentalna ili momentalna magija. Znači, gledaj sada dobro. Jel može da krenem? Može. Znači idem na dole, pa kad dođe mogu i skroz do dole. Gledam tebe u oči, stop. Ovde. Evo ovako, da li želiš da idem malo više ili malo niže? Malo više. Dobro, evo ti kaži gde da stane. Stop. Tu. Da. Da li želiš da idem više ili niže? Niže. Dobro. Stop. Da li želiš više ili niže? Niže. Kad se predomisliš, ti kaži stani tu i to je to. Niže. Samo da ne sečem prst. Dobro. Dobro. Više ili niže? Više. Dobro. Stop. Je li to to ili ćemo još? Slobodno kaži kad god idi više ili niže. To je to. Trebamo da isečemo uglavnom... Dobro, to je to. Ovde, sigurno. Da. Da li želiš da se predomisliš? Ne. Ne, sigurno. Znači da isečemo ovde? Da. Pazi ovako. Sečemo tu. Proveri, molim te, makaze. Nećemo moći fiskalni račun da iskoristimo za... Vidi da li su sve u redu, makaze, da li se okej? Sve okej. E, vidi ovako. Isekli smo nešto. Molim te, pročitaj mi ovde voćkice, šta piše tu? Ovo što se vidi. Što se vidi? Vidi se višnja, kruška, brusnica, avokado, kajsija, malina, šljiva, kupina. Tako je. Opa. Da ne bude zabune, čitaj dalje. Isto što se vidi. Jabuka, lubenica, trešnja, jagoda, mandarina, ananas, kivi, breskva, pomorandža, aronija, borovnica. Da. A šta je ono što se ne vidi, što smo isekli? Da li smem da kažem? Kaži slobodno. Možda pročitaš? Kaži, kaži. Možda i treba i drugi deo. Da, mogu da pročitam, ali ne znam da smem. Smem. Smiješ mi. Kaži, kaži. Banana. Banana. Znači ti si stala da smo rekli banana i tu smo isekli tu voćkicu. Nima da banana u kesi. Sad, ja sam napravio predviđenje, kao što sam rekao, unutra ima, slobodno uzmi, otvori. Izvadi, izvadi. Kesa je sve vreme stajala na stolu, ili tako? Tako je, niko nije dirao. Da-da! I nema ništa unutra više, tako? Ne. Bravo. Tako da ja, mi smo znali šta ćeš... Koliko je dugo stajala banana da je potrnala. Potrnala, a te su prvo najzrelije, najbolje. Normalno, najslađe. Eto, zadrži i bananu, eto, imaš i novčanicu i bananu. I banana, i doručak, i makaze, i fiskalni račun, i sve ima. Sve ima. I sada mogu da završim. Bravo, svaka čast, svaka čast. Koliko vam je vremena potrebno za ovaj trik? Uho, ovo se je vežbao cijelo jutro, znači. Zavisi kako, koji trik je u pitanju. Da, ima neki trikova koji su jako komplikovani, koji deluju onako kao da... Je li to mesecima ili... Pa nekad, neki mesecima, neki godina. Neki i zaboravimo, pa moramo da obnavljamo. Neki trikovi se vežbaju baš dugo, baš, baš. Ali meni je fascinantno, što kažete, vi ste iluzionisti, da malo ko ima hrabrosti da ovako bliskom kontaktu izvodi... Evo, ja sad moram da kažem našim gledaocima, ja ništa nisam primetila, a toliko ste mi blizu. Znači, to zaista malo ljudi ume.
Pa da, to zato vas i pitam koliko vam je vremena potrebno. Mali, to, zato što smo mali. Nismo ni primetili ni to. Ni koliti su, nismo ni triko primetili. Nismo ni vas primetili. Pa da, ovaj, to jeste čar magije da, da možeš da radiš u jako bliskom, kontaktu. Da, mi dosta radimo i ovaj, tako neki restorane, klubovi i tako dalje. I onda kad dođemo tu, sa stolom bukvalno pokazujemo mađe. I svi žele tu da, da jeste, tako blizu. Jeste. I to je onda za njih fascinantno, zato što je taj kontakt između mađioničana. Ono kad je mađioničana se, i to je, mislim, naravno, čar je sve. A prilagođeni su trikovi, pretpostavljam, nisu isti, kad je ovako bliski kontakt. Naravno. Mada, znate kako, persiram svima ovako, mađioničari mogu da rade i ovako sitne trikove na velikoj bini. Sjetimo se kad su bili iluzionisti u areni, neki od mađioničara, vrhunskih mađioničara, su radili male trikove s novčićima na bini, ali je to kamera, pa veliki video bim i tako dalje, ali je sve moguće. Mora da se ima ekran da se isprati. Tako je. Ali zamislim, bez video bima tri s novčićima. Bila bi interesantna. I evo, sad ga nema. To bih onda verovatno mogla ja da izvedi. Sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Čuveni trik. Ne vidi se novčić, ne vidi, pa to je to, to je trik. To je trik, doviđenja, prijatno, hvala vam. Ja ću vama sad da kažem hvala vam, doviđenja i prijatno. Ali pre toga da vi meni kažete, jel imate neke nastupe? Imamo svakodnevno, večeras imamo nastupi, onda kreću polako novogodišnji nastupi, već kreću ljudi polako da zovu, tako da, ono, to su firme, korporativni neki događaj i tako dalje, ima nastupa, bit će. Doček nove godine, Deda Mraz i tako dalje, dodela pavljača. Seka Mrazica, lebdi u vazduhu i tako dalje, svašta nešto imamo. Lebdi u vazduhu, dobro da ne sečete na pola, deca mogu da dobiju paketić. Te novogodišnje predstave su nam hit, zato što je sve prilagođeno nove godine, Deda Mrazu, Seka Mrazici i tako dalje, tako da se sve dešava, magija je bukvalno tu, pred decom na par metara od njih i stvarno oni uživaju. Tako da ima nastupa. Kreću, hvala Bogu. Mislim, ono nije to kao što je. Bilo ali nadamo se da će da bude dobro, ali opet eto, idemo malo. I van zemlje radimo tako. Odlično. Ja se nadam da ćete biti ovde oko nove godine, pa ćete nam ponovo doći u studio da izvodimo neke novogodišnje magije. Novu godinu moramo da budemo u Beogradu, tu je, znači, zato što imamo najviše posla ovde. I nadam se da ćete doći i kod nas. Kako da ne, kako da ne uvek. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Ja ću dalje da razmišljam gde je ona velika kutija. A mi, poštovani gledalci, nadam se da ste uživali u Pixiju i Zeki i njihovim trikovima. Mi idemo na Beogradske ulice da vidimo gde se nalazi moja divna i predivna koleginica Kristina. Kristina, dobro jutro. Dobro jutro, Aleksandra, tebi i svim našim gledalcima kraj malih ekrana. Mi se trenutno nalazimo na Novom Beogradu, na kružnom toku. Osvanuo je hladan dan u Beogradu, pravi novembarski. Kako meteorolozi najavljuju, danas i ponegde kiša, tako da ponesite kišobrane jer će biti i poneka kap kiše. Tokom vikenda nas očekuje toplo vreme, kao što možete videti, puste su ulice. Beograđani i dalje spavaju, tek poneki prevoz i poneki automobil je na putu. Ali moje sledeće uključenje će biti upravo iz Automoto Saveza. Oni će nam dati detaljnije informacije o uslovima na putu, s obzirom danas petak. Poslednji radni dan za ovu sedmicu, pretpostavljamo da će biti gužva, ali mi se ubrzo vidimo na sledećoj lokaciji gde ćemo dobiti detaljnije informacije. Studio. Hvala ti, Kristina, puno na ovom izveštaju. Mi smo, poštovani gledalci, došli do samog kraja. Nadam se da ste uživali u svim ovim trikovima, a ono što definitivno nije trik, to je naša predivna i divna medelica. Dakle, prva tri gledalca koja se budu javili na broj telefona koji imate ispisan na vašim malim ekranima dobit će slatki paket medele, a možete da dobijete i onu bananu ako budete bili brzi ukoliko joj želite. Hvala vam puno, želim vam prijatan ostatak dana. Slede vesti, a nakon vesti sledi Dobro jutro Srbija sa mojom koleginicom Aleksandrom Stanisavljevićem i Božidarom Gutićem. Hvala vam, lepo, doviđenje i prijatno.